Idemo 3 vica i radimo, može? U sva 3 se spominje... Nema dece, nema? Dobro. U sva 3 imamo naše sveto trojstvo, odnosno... Kad je 4, koliko je to? Kurac, pička, govno, sisa, znači to... Sve. Prvi je... Da. Uđe mađioničar u salon sa kaubojima. I kaže, dobar dan, ja sam mađioničar, imam strašan trik. Ovi kao koji? Kad uradim ovako, digne ti se kurac. Kad kažem, padne dole. I je kao, stvarno, brate, kaže, majke mila, ajde, probamo, ajde. Dođemo do jednog kauboja, op, ovo me džoka, zk. On padne dole. Drugi, treći, kad javlja se matori kauboj, neki od... I tako je, jebi ga, znaš. Ali je dobar vic u pičko mater, ne? I javi se matori kauboj od 80 godina, kaže, aj probaj meni se nije digo 20 godina. I ovaj dođe i kao, pup, njemu se digne kurac. Nemoj neko da je zvizno! Kučujem. Ajde, izžaraj to, brate, da... Sjeba me čovjek, totalno. Drugi je, dođe deda, isto od 80 godina, u javnu kuću. Ima mučenik Parkinsonovu bolest, sav se trese. I dođe kod ove madame i kaže, dajte mi 5 kurvi. Kaže ona, ajde bre, deda, jesi normalan, umrćeš ovde. Dajte mi 5 kurvi, molim vas, ne pitam šta košta. I damo ona, ajde, 5 kurvi, ode on u sobu s njima i kaže, ajde ti mala, drži nogu, ti ruku, ajde ti drugu nogu, ti drugu ruku, ajde se ti mala naguzi. Puštaj! I treći ode muja u javnu kuću u Londonu. I šta vam je smešno, deda ili sam ja smešan kad radim ovo? Da. Zato ja jebem samo u mraku, znaš. Ja ne trpim taj smeh. Dosta mi je smeha na poslu, razumiješ? Dođe muja u javnu kuću u Londonu. Molim vas, kurvu, ono sve odvedu ga tamo, uđe on unutra kod nje, skine gaće, kaže ona, pa nemaš kurton? Čega ba, kurton? Pa nemam. Pa kako ćeš bez kurtona? Pa šta ću raditi? Idi dole kupi. Ode on, siđe dole do trafike i sad radi Irac, neki trafici, riđe, onoliki. Kaže on, imaš ba kurtona? What? Kurtona ba imaš? Sorry? Kurtona imaš li ba, ono za kurac, trebam jebat kurvu, imaš li kurtona? I don't understand you. Kad on muja uzme, stavi 10 funti na trafiku, izvodi kurac. Gleda Irac ovako, izvodi duplo veći kurac i uzme 10 funti. Šta da radimo, je vidim? Sada panduri razgovaraju, jedan kaže, brate, koliko je sati? Ovaj pogleda, kaže, 5 i 5. Pa debilo, mogu si odmah i kaže 10 je. I ima jedan u Karleuši, njega sam pročitao na internetu. Kaže, razgovaraju 2 producenta, kaže, brate, jesi ti svestan da će Karleuša traje 500 godina? Kaže, stvarno misliš da će njene pesme se pevaju 500 godina? Ne, brate, toliko treba plastici da istruli. 2 Crnogorca razgovaraju. I 2 Crnogorca razgovaraju i jedan primeti da mu je drugar tužan malo i kaže, Nikola, što ti je, brate, jesi dobar? A pušti, otac mi je u bolnicu. A što mu je jadan? A na aparatima je. Pa jel dobija? I oženi se muja i sad onako hoće čovjek da bude dobar muž. I kreneo nešto da uzme iz kupatila, kad fata mu kaže, gde muja bolan dok si na nogama, donesi mi čašu vode. Ode on donese. Krene taman da uzme šta je hteo. Gde bolan muja dok si na nogama, donesi mi džemper, ladno mi je. Donese on. I on ga drnda ceo dan, on opet taman da ode, gde muja, materi ti donesi mi papuče na noge. Donese on. Sedne muja posle 2 sata, ustaje fata, on kaže, fato, gde materi ti dok si na nogama, vrati se kod svojih u pičku materi. I sad ovo je, ne mogu setim da li ga je ispričao Ognjen Amidžić ili neko drugi, ali dobar je vic, mislim, ne veze. Ekipa RTS-a ide i radi anketu i nađu na Cigu i pitaju ga, je li Cigu, ti bilo dobro za vreme Slobe Miloševića? Kako je bilo? Pa bilo je dobro, uđem u radnju, uzmem salamu, uzmem frutela sok, uzmem leba, uzmem šta hoću, mleko za decu. A sad kako je? Pa sad kurac, kamera ovde, kamera tamo.
Ajde radimo, ajde. Uzde klavišima se raspravljaju, nevjerojatno se svađaju. I sad prilaze dečku od ove jedne i ona kaže, evo sad ćemo da pitamo mog dečka. Srce, šta tačno znači I don't know? Ne znam. Vidiš da niko ne zna. I sad morate mi kažete da li hoćete jedan sa ženskim polnim organom ili hoćete sa narkomanom i policajcem. Smuvali se frajer i riba. I sad ona njemu pokušava da objasni kako se ona čuvala za njega i kaže, srce, ti si mi drugi. I mislim, ti ne možeš da veruješ koliko sam ja uska. Znači, to je prosto neverovatno. Hoćeš da proveriš? On kaže, hoću. Ajde, evo, stavi prst. Stavim prst. Ajde, stavi ruku. Stavim ruku. Ajde, stavi drugu. Stavim drugu. Ajde, tapši. Pa ne može. Pa naravno da ne može. I vozi narkoman auto, izpusti ga panduru. I kaže, daj vozačku i saobraćajnu ličnu kartu, odmah, sve. Brate, nemoj keve, ti vidiš da ne znam gde sam. Čuš što sam rekao, daj vozačku i saobraćajnu ličnu kartu. Brate, keve, ti vidiš da ne znam gde sam, bre. Znaš ti ko sam ja? Brate, šta je ovo, ja ne znam gde sam, ti ne znaš ko si, brate. Ajde, radimo, ajde. Dobro večer svima, dobrodošli. Ko je prvi put? Dobro. Tebi prvi put. Dobro, sad za one koji ne znaju, mi ispričamo par viceva da krenemo da radimo. Može? Prvo jedan kratak. Dođe čovjek u kafić i kaže, molim vas, dajte mi čaj, ali bez limuna. A on kaže, izvinite, nestalo nam je limuna, ali može bez nečeg drugog? Šta smo onda rekli? Imamo... Da, baba ima 3 unuka i sva trojica studiraju u Beogradu. I dođu kod babe da je posete i baba pita ovog najstarijeg, jeli pile babino, šta ti studiraš? On kaže, medicinu, baba. Joj, ljubi ga baka, ti ćeš da lečiš tvoju baku, da joj daješ lekove, ljubi ga baka. Pita srednjega, ti sine, ja baba građevinu. Ljubi ga baka, pile babino, ti ćeš babi da zidaš kuću, da popravljaš crep, ljubi te bakice. I pita trećega, ti, kaže, komparativnu književnost. Šta? Komparativnu književnost. A babu ko jebe, a? Sad ima jedan koji onako opisuje karakter crnotravaca, to je južni deo jedan u Srbiji. Znate ko su crnotravci to? Ej! Ima neki crnotravac ovdje večeras? Nema. Dobre. Uglavnom dođu 2 crnotravca u Beograd. I naravno šta će da rade? Idu 7 dana na građevinu. Bam, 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 naradiše se, oni dobiju lovu i kaže ovo jedan ovom drugom, kaže, batke, mogli bi se počastimo malo da nađemo neku žensku, malo da gi metnemo negde. Kaže on, pa ne znam gde ima. Ima kod ekonomski fakultet, čuo sam ja. Odu oni tamo u park, pokupe neku ribu, ona ih odvede na svoju gajbu, uđu unutra, ona se skine, pap, muškarac. Sad njih dvojica se onako gledaju, kad tranđa im kaže, ma ajde bre, slobodno, to vam je isto. Nagranu njih dvojica, dum, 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 završe posao, sednu lepo u autobus, vozi se tako jedno 20 minuta, druga, treća, peta krivina, kada ovo jedan pogleda i kaže, lele, mi izjebasmo onog čoveka. Izvinjam se, meni je taj omiljeni, stvarno se izvinjam. Znam da nije nešto ono, ali... Opet baba i deda, može. A dođe deda kod popa i kaže, oče, zgrešio sam. Kaže, ovo šta je bilo? Pre neki dan moja baba se sagla u zamrzivač, meni došla neka snaga, onako je pogledam, pritrči mi, zviz. Je li to greh? Pa kaže, je li tvoja baba? Moja baba, u braku smo 50 godina. Ma nije greh, čovječe, šta ti je, to je normalna stvar, vi se volite, vi ste u braku. Kad sutradan dolazi baba? Kaže, oče, zgrešila sam, u stvari moram da vas pitam da li sam, ja ne znam, znate, ja sam se sagla u zamrzivač i moj deda, kaže, znam, bio juče, sve mi je ispričao. Pa, oče, je li to greh? Pa jeste u braku 50 godina? Pa jesmo. Pa nije greh. Pa jel smemo sad da dolazimo u crkvu? Pa kaže, smete. Dobro je, pošto u Maxi Diskont više ne smemo da idemo. Ajde, radimo, ajde. Rijenke ne vrište dok doživljavaju orgazam. Zato što ne žele da priznaju da im je komad mesa pričinio takvo zadovoljstvo. Pita unuka baku, bako, kako je to kad prvi put imaš seks? O, to ti je, sine, isto kao kad ti se klima zub. Pa kako to, bako? Pa lepo, boli, ali ne daš da ti ga izvade. I jedan dugačak.
ko nije imao prvi seks do sada ovdje? Ne je moguće koliko vi imate godina, bre, alo, bre, šta je vama, bre? Ko je? Vi niste. Okej. To je sad druga vrsta problema, nećemo sad. Ide Meda kroz šumu. I ide Meda tako kroz šumu i vidi jednu pećinu. I normalno sad on onako večito gladan i radozno uđe u pećinu koju, veli, misli možda ima neke hrane unutra. Samo što je ušao unutra, ogromna ruka ga uhvati za vrat i izvuče ga napolje. Vup, kiklop. I Meda sam uplašen ovako. Šta je tu pička jedna debela? Šta ćeš u mojoj pećini? Ja sam mislio da ima neke... Šta si mislio? Šta si mislio? Da te jebem ili da te ubijem? Nemoj, molim, da te jebem ili da te ubijem? Da me jebeš. Dobro, jebati Medu sutra u 7. Nemoj se nisi pojavio, ali jasno, kaže on, jasno i ode. I sad ide on tako zadihan kroz šumu, nađe na Vuka. Kaže, Vuk, Medo, šta ti je? On kaže, ne možeš da vera. Ima tamo neka pećina. I ja uđem unutra i... Prepuno pečenih pilića, Vuče, ne možeš da veruješ, nego ja to ne jedem, znaš, pa sam mislio ako možeš ti da odeš da i Vuk trk. Pa gde je pećina, kaže, prva desna, druga leva, ulaziš unutra. Ulazi Vuk unutra, uđe u pećinu, kad ogromna ruka za vrat, bam, hop, kiklop. Šta radiš, pička, jedno u mojoj pećini, mamicu ti tvoju? Ma ja sam mislio da ima neki pečeni, kaki bre pečeni pilići, bre, stoko jedna, te jebem ili ja te ubijem? Pa ne znam, ja sam mislio, kaki pilići, te jebem ili ja te ubijem? Pa da me jebeš. Jebati Vuka sutra u 8. Nemoj se nisi pojavio, ali jasno? Kaže on jasno. I krene Vuk sad nazad u šumu. Trči onako zadiha, najđe na Zeku. Kaže, Zeka, Vuče, šta ti je bilo? Ja uđem u pećinu tamo, mate, i gomila šargarepe. Zeka, ovolika jedna velika planina šargarepe. Znaš, ali ja to ne jedem, brate, pa idi ti ako hoćeš. Krene Zeka, kaže, gde je, brate, pećina? Kaže, prva desno, drugo levo. Uleće Zeka, unutra velika ruka. Vam, pičko jedna mala, šta ćeš ti u mojoj pećini? Stoko, sram te bilo. Ja sam čuo da imaš šargarepe. Da te jebem ili ja te ubijem? Šta hoćeš? Ja sam šargarepa. Kakav je šargarepa? Te jebem ili ja te ubijem? Šta hoćeš? Ja neću ništa. Zeka neće ništa. Prilic. Dođe Seka Sabljić kod Zemunca i kaže, kako je tvoje belo uvek tako belo? Pa prva ruka Seka. Šta radi Čak Noris na drvetu? Gleda uživo kad lišće pada. Može plavušice neka. Nema mnogo plavuša, izvinjavam se. Ne, vas tri, vi ste moje omiljene plavuše, ovo se ne odnosi na vas. Ovo je za neki drugi. Što bi rekao Andrija Milošević, idi raduj se sa svojima. Plavuša polaže vozački ispit. I krene kolima, i Pandur krene da vrišti. Stani, stani! Ona kaže, pa šta je bilo? Pa zgazila si 4 pešaka. Pa koliko je dozvoljeno? Dobar. Da li ima pripadnika romske nacionalne zajednice ovdje? Ne ovo što znamo, nego ovo što ne znamo. Uđe ciganka, da ne, vi ste cigani, to je drugo. Navijači Zvezde, da. Uđe ciganka u kupatilo i vidi Kevu kako se tušira. I kaže, mama, šta ti to visi? Čuti, čerko, ne mogu ti objašnjavam sad. I ti će dobiješ isto to samo kad porasteš. Izađe ona napolje, vrati se posle sat vremena, tušira se Ćale. Ona kaže, tata, šta ti to visi? Čuti, ne mogu sad ti objašnjavam. Pa hoću da dobijem kad porastem. Če dobiješ odmah, ali da čutiš. Hajmo! Oženi se Crnogorac. Divna, mlada, lepa, on onako napoljen, dovede kući i ne silazi kod ciganče streše. Znači svako večer, bam. Kad odjednom napravi pauzu. 3 mjeseca nema seksa uopšte. I ona ode kod lekara. I kaže, ja ne znam šta da radim, on uopšte neće na mene. Pa kaže, morate malo, gospođo, znate da mu date nešto novo, da neko seksi donje rublje, nešto da izmislite. Ode ona kupi crni brus, čarape, haltere, sve. Obuče se tako, ulazi on u kuću i ona krene suvije, onako obučena. Sve. Kaže, Viđu, nemoj mi okolišati, jer umro džed. Šta je drugi, Aleksa? Da. Muja lepi tapete u stanu. I sad ne zna koliko treba da kupi ovih tapeta. I sjeti se da je Haso lepio tapete prošli mjesec. Siđe on dole, kaže, jel bolan Haso, ti si lepio tapete? Jesam. Imamo isti stan, koliko mi treba rolni? Koliko si kupio rolni? 20 bolan. Ode ovaj kupi 20 rolni, krene da lepi, ostane mu 8. Siđe on dole, kaže, jeboti pas, mater, sam te lepo pitao koliko si kupio rolni. Kaže, jesi bolan 20. Pa meni je ostalo 8. Pa i meni je, jebo. I opet Mujo i Haso. Dođe Muja kod Hase i kaže, jebo mater Haso, meni je 70 godina i rodio mi se pre neki dan sin. Jel da bolan da je to čudo, ali da je moguće? Kaže Haso,
Jes, matere ti, i meni se slična stvar desi, znaš. Krenem ja u šumu, malo šetam nako vazduh, kad medvjed preda me. Ja sad razmišljam ni kamena, ni puške, šta ću radit? Razmišljam opet, šta kurac Medo zna, šta je pušta, šta je pištolj. Uzmem ja ovako prstom i kažem, puc, puc, kad Medo pade bolan. Ja priđem do njega, pogledam, ono rupa bola na grudima i curi krv. Kaže Mujo, ma mola Boran da je još neko pucao. Pa to ti kažem. Ajde radim. Dobro večer. Šalim se. Dobro večer, dobrodošli u naš skromni šou. Bane, mogu molim te, nemoj da me ometaš, molim te. Ajde. Sad imamo neke specijalne goste večeras. Moji prijatelji iz kafane biblioteka kod Milutina, molim se, ustanite da se ljudi vide. Koji su nahranili pola televizije večeras. Ustani, pa šta, ne moraš da pričaš, jel nećeš da pričaš vic? Dobro, ali ustanite ljudi vide. Njemu je devojka poklonila dolazak na snimanje moje emisije, što je bila njegova novogodišnja želja. Da. Tu je negdje i moja ćerka Staša i njena najbolja drugarica Lora. Da. I tu je jedan izuzetno hrabar čovjek, samo ga ja sad ne vidim gdje je. Ne, bez zezanja. Čovjek koji je trener Zeki milionera. Ustani, molim te. Čovjek koji pokušava nemoguće. On je poverovao da je čarobnjak, znaš, ali dobro, vidjet ćemo se. Koliko treba izgubi? 40 kila? 40. 40 kila? Za koliko vremena? Pa 6 meseci imam pored. Dobro. Je li ima neko nov večeras, da je prvi put? Da vidim, dignite ruke. Super, mogu pričam bajati fore. Dobro, mi imamo neki običaj, krenemo sa vicevima. Večera su malo slabiji vicevi, ali ne možemo svaki put da razvaljujemo. I sad htio sam malo da okrenemo na kulturu. Da li govori neko francuski ovdje? Da malo učimo francuski, može? Kako se na francuskom kaže puž? Je pu. Bravo. Kako se kaže brat? Te brat. Bravo. Dobro. Jer znate isto kratak onaj kad Ciga pita Čaleta, kaže, Čale, imam za tebe 2 pitanja. Prvo je, ili imaš neku lovu, a drugo je, zašto nemaš? Šta još imamo? Da, uđe, molim deco, zapuši uši. To je ta disciplina kod mene u kući. Uđe momak u prodavnicu i pita prodavačicu, izvinite, da li imate kondome s ukusom maline? Kaže ona, nemam. A ili imate možda s ukusom jabuke? Nemam. A s ukusom kajsije? Ne. A s ukusom breskve? Mali, hoćeš i da jebeš ili da praviš kompot? Daj bre, alo bre, šta ti je? I jedna školska tema. Učiteljica u 2. razredu postavi pitanje i kaže, deco, da li znate kako deca dolaze na svet? I javi se mali Marko. I kaže, ja znam, mama i tata se ljube i onda posle dobiju bebu. Javi se mala Milica, kaže, nije, mama i tata se vole, dugo se vole i posle dobiju bebu. I učiteljica kaže, pa dobro, blizu ste, ali nije baš tako. I javi se Perica. Kaže ona, reci Perice, jel možemo mi što smo jebali da izađemo napolje i ne slušamo ove gluposti? I za kraj, jedan kratak istorijski vic. Da li znate da je Isus bio u Crnoj Gori dok je bio živ? Ne znate, tako? Znate što je rekao Crnogorcima? Nemojte ništa raditi dok se ja ne vratim. Hajde da radim. Ili jedno što mi Andrija Milošević ispričao. Kad frajer koji ima sidu izađe sa ribom i ona mu kaže, posle izlaska kaže, jao, ti si tako pozitivan. I sad znate zašto Andrija ne radi ovu emisiju. Ima kad ode Muja na safari i vrati se sa safari i pita ga Hasa, je li Mujo matere, ti šta si sve poubio tamo? Ubio sam 2 lava, 1 tigra, 1 slona i 10 nopliza. Šta su to noplizi? To ti je malo crno ovako i samo viče, no please, no please. I još jedan kratak, šta Piroćanac peva devojci kad se udvara? Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš, na, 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 na. Ajde radimo, može, a? Ajde, dece.
Ne, ima, spremio sam tri kulturne vice. Ovaj prvi mi je ispričao, koliko imate godine vi? 10. Pola 11. Ovakav jedan zajebant koji ima pola 9 godina mi je ispričao ovaj vic, kaže kako se zove najžući Kinez. Lee Moon, bravo majstor. Dobro, večeras nemamo goste. Ja ću biti vaš gost večeras. Imaćete priliku me pitate šta god hoćete. I kamerman isto. I bend isto. Tako da, eto. Da ispričamo, prvo ćemo vic kad stoje Bog i Sveti Petar ispred raja, gore na nebu. I dolazi jedna žena i Bog je pita šta si ti bila? Ja sam bila balerina. Kaže, šta je to? Pa meni obuku haljinu i ja igram. Pero, piši kurva, marš u pakao. Ode ona. Najđe druga, kaže, šta si ti bila? Pa ja sam bila trbušna plesačica. Šta je to? Pa ja igram između stolova. Pero, piši kurva, marš u pakao. Dolazi treća, kaže, šta si ti bila? Prostitutka. Šta je to? Pa ja se obučem u odelu i idem od bandere do bandere. Pero, piši električar. U raju. Pleme Maja, znate ko su Maje bile? Opa! Pleme Maja, apiš mi za jaja. Dakle, u plemenu Maja veliki vrač prorekao sudbinu celog čovečanstva. I da lokalnom klesaru da to iskleše na kamene ploče. I ovaj krene da radi i nema više kamenih ploča. I on dođe kod vrača i kaže, o, sveti vraču, nemam više kamenih ploča, nestalo nam je. A on kaže, pa kako nema? Pa nema, znači nema isporuke, ovaj više ne uvozi, ja nemam gde da nabavim i nemam. Pa dok li si stigao? Pa do 2012. godine. A uoće se istripuju. I... Kapirate smak sveta. Pijan čovjek uđe u kafanu i kaže, molim, dajte mi jedno pivo. Konobar dođe i kaže, žao mi, ne služimo pijane goste, izađite napolje. Izađe on napolje, vraća se posle 15 minuta. I kaže, molim vas, dajte mi jedno pivo. Alo, čovječe, rekao sam ti, ne služimo pijane goste, izađe napolje. On izađe, vraća se posle 15 minuta i kaže, molim vas, jedno pivo. Dobro, čovječe, što ja shvatiš da ne služimo pijane goste. Burazežo, je li ima neka kafana u kojoj ti ne radiš? Ajde radimo, ajde. Ste dobri? Samo srećan svima Nova godina, Božić i srpska Nova godina i kineska i šta, kome slava i slava mu. Odmah upozorim ovo iz prvog reda, ako pukne košulja, odleti dugme, ja se izvinjam unapred. Bili su jevi ga praznici, šta da radimo. Je li ima neko da je prvi put? Nema, svi ste stari. Ima, a? Da je, stalno mora pričam isto priču. Dobro, mi imamo obično ispričamo 3 vica, onda pa da radimo. Jel može? Ima neko dobar vic od vas? A? Ozbiljno, ima neko neki dobar vic? Možeš tiše malo radimo ovdje, alo? Alo, Krisi? Radimo ovdje. Dobro, šta ćemo? Čekaj, imamo 2 školska i idu 2 časne sestre kroz šumu. I nađu neke barabe i uvate i počnu da ih siluju. I ova jedna krene se moli Bogu i kaže, Bože, molim te, oprosti im, ne znaju šta rade. Ova druga kaže, ovaj moj zna. I jedno sam čekao prođe Božić, znaš. Šta imamo? 2 školska, da. Iz Makedonije je ovaj prvi. Dođe nova učiteljica u odeljenje i sad krene da se predstavlja i ustane jedan mali i kaže, ketebam. A kaže, sram te bilo kako to razgovaraš sa mnom. Ketebam. I on ode kod direktora da ga prijavi. Direktor kaže, čekaj, to onaj mali sa šiške na oči, onako klempavi uši. Kaže, da. I zadnji red, da. Taj keteba, sigurno. I sličan, naravno, iz Srbije. Perica u školi i učiteljica isto se predstavlja, kaže, dobar dan, ja sam Milena, vaša nova učiteljica. I Perica ustane i kaže, učiteljice, morate karam.
Ja kaže, ju, sram te bilo, kako to razgovaraš sa mnom. Ne, morate karam. Ajde odmah sa mnom kod direktora. Ulaze oni u kancelariju, ona kaže direktoru, direktore, ne možete verujete šta mi je rekao. Rekao mi je, učiteljice, morate karam. Ja kaže, Perice, sram te bilo. Direktore, puši bre, kurac. Kaže, šta si rekao? Kažem, puši kurac. Ju, sram te bilo. Jeli, šta ti radi tata? Moj tata je potpredsjednik DS-a. A mama? Ona je potpredsjednica SPS-a. A deda? Deda je na sednici vlade. Koleginice, idite skinite gaći dok ja popušim kurac, dečka. Ajde radimo, ajde. Dođe čovjek kod ljekara i lekar mu kaže, gospodine, nažalost, imam jako loše vesti za vas. Imate Alzheimerovu bolest i rak. A on kaže, dobro da nemam rak. I Perica dođe kod tate i kaže, tata, ne znam šta da radim, idem po plaži, a sve ribe me izbjegavaju i ovako okreću glavu od mene. On kaže, vidi, ja kad sam bio klinac i uzem jedan krompir, lepo stavim u gaće i onda krenem po plaži, ima da odlepe. I ode Perica i vraća se i kaže, o tata, sad je još gore, odmah pobegnu od mene. Debilo, krompir ide napred. Ajde radim, ajde.